Na niškim ulicama su već desetak dana novoizabrani autobuski prevoznici. Primedbe imaju građani, najglasniji su Medoševčani, ali žale se i prevoznici. Gost emisije 15 minuta je Dragan Jocić, jedan od osnivača kružne linije i danas dispečer u tom preduzeću, kao i član saveta Srpske napredne stranke za saobraćaj. Gospodin Jocić, dobrodošli u studio Južnih vesti. Za početak, šta ne valja u ovom nedavno završenom tenderu za izbor javnih prevoznika u Nišu? Pa ovako, mi smo 1. septembra 2014. godine trebali da proslavimo 10 godina rada kružne linije 34. Mi taj jubilej slavimo tako što je kružna linija 34 ukinuta. Bez obzira na raniju odluku Skupštine grada, koje je predsedavao gospodin Mile Ilić, gde su na predlog nekih većnika ili poslanika bilo je predloga da se linija ugasi kao nerentabilna, doneta je odluka na zahtev većine poslanika i građana da linija ostaje onaka kakva je. Aerodrom bi bio doveden u situaciju da je morao da učestvuje na tender ili bi po tom modelu ostao bez linije. Gradskim strukturama je poznato da smo mi još 2004. godine, kada smo formirali ovu gradsku kružnu liniju sa francuskim vozilom iz donacije, bili spremni da samo obavljamo saobraćaj na toj liniji. Kasnije smo proširili vozni park kupovinom 10 FAP-ovih vozila na smer A i smer B. Mogu da kažem da smo, mimo svih očekivanja, 2004. godine jako dobro počeli da funkcionišemo. Svi se sećaju da smo imali cenu karte 15 dinara u odnosu na tada aktuelnog gradskog prevoznika Niš Ekspres koji je imao cenu 30 dinara, koja ničim nije bila opravdana. Na moje iznenađenje, linija je projektovana sa 76 izmena putnika u turi. Ti prihodi bi pokrivali troškove poslovanja, goriva, plata i održavanja. Međutim, mi smo vrlo brzo, za vrlo kratko vreme, za prvi mesec već došli do 5000 putnika dnevno. Da bismo vrlo brzo došli do 8000 putnika dnevno. Što je bio onako jako dobar prihod, ljudi su vrlo dobro prihvatili, jer svima linija odgovarala. Pre svega, pokrivala je sve četiri opštine, sve pijace, sve bolnice, železničku autobusku stanicu, sve školske centre i ostalo, da ne nabrajam, korisnici izuzetno dobro znaju. Tu su bile i četiri opštine pokrivene i tako. Rekao ste na početku da je linija 34 ukinuta, mi imamo informacije iz Direkcije za javni prevoz da je skraćena, a kakva je situacija, ako ćemo da je zovemo skraćeno već, kakva je situacija sada sa brojem putnika i da li je ona sada rentabilna? Da vam kažem, kada smo ušli u sistem integrisanog tarifnog sistema naplate, karata, mi smo imali prodaju zadnjih dve godine, negde oko 2000 karata dnevno, gore-dole, i neki prihod oko 120.000. Sada, za prvu nedelju, na ovoj, ja ne znam kako da je nazovem, ali ne mogu da je nazovem, linija 34, jer ona više tu funkciju nema, tu je prodaja karata negde 50% prepolovljena. I prihod je samim tim 50% prepolovljen. Mogu isto, što je vrlo interesantno da kažem, da smo mi od stručnjaka iz direkcije, kako oni pre svega sebe nazivaju, dobili jedan red vožnje na kome piše da je red vožnje uopšte u nijednom segmentu ne liči na red vožnje. Zašto? Dobili smo neke kuraže od 9,5-10 sati. Bez pauza, bez... Zakon o bezbednosti u saobraćaju nije ispoštovan i zakon o radu. Čak što imali smo situaciju da nam ljudi iz direkcije kažu pa jedini ste vi koji poštujete zakon. Zakon u smislu da vaši vozači voze koliko po zakonu? Po zakonu ne smiju da voze više od 8 sati. Sve ostalo je ugrožavanje, opasno ugrožavanje bezbednosti saobraćaja. Da se razumemo, i naši članovi porodica i naši sugrađani se voze i dolaze u situaciju da ga premoren vozač, ne daj Bože, udari na pešačkom prelazu. Ako ja dobro razumem, redom vožnje je upravo to predviđeno, da se vozi više od 8 sati, ili tako? Da, redom vožnje je predviđeno 9,5-10 sati. Takve su tu raže date. Nama je po tenderskoj toj dokumentaciji dato tri vozila na jednom smeru i tri vozila na drugom smeru sa 12 vozača. Ako bi to tako realizovali, onda bi vozači morali da radi po 10 sati. Što je apsolutno van svake pameti. Rekao smo da je linija skraćena, da je prepolovljeni prihod, a mi smo nedavno imali ovde na vašem mestu je sedeo direktor Direkcije za javni prevoz, gospodin Saša Petronijević, koji je rekao da su analize rađene i da su njihove analize pokazale da je ta linija nerentabilna i da je razlog za skraćivanje upravo taj. Da li su te analize došle do vas
te analize koje je radila direkcija i da li ste vi radili neke vaše interne analize u preduzeću? Da vam kažem, analize, mi smo radili internu analizu. Na koji način? Naši kondukteri pre svega ne obavljaju posao samo konduktera. Oni rade i pre svega kao kontrolori, kontrolišu mesečne i povlastice, a i rade kao operativci. Prate red vožnje, snimaju po potrebi, po nalogu dispečera i skupljaju prigovore i primedbe putnika. Tako da oni faktički imaju tri u jednom i od velike su koristi. Mi smo negde u julu mesecu izvršili snimanje, vozači su brojili ulaz na prvim vratima, a kondukteri na drugim i trećim. I došli smo do podataka da 123 putnika prevežemo u turi, u proseku dnevno. Sa cenom od 60 dinara i 111 dinara koliko smo tada dobili od direkcije po kilometru, nam je bilo 44 putnika apsolutno dovoljno da zadovoljimo tu cenu. Razumem? Smatramo da je cena previsoka. I mene je iznenadilo prosto kao dugogodišnjeg radnika u saobraćaju. Ja 30 godina radim u saobraćaju, u gradskom sigurno 20 i više. Tržišna cena po kilometru se primenjuje u linijskom prevozu. I ona se u okruženju, ona je u okruženju evro, pa čak što ovdje u Nišu i 90 centi. Evo, sada dođete kod bilo kog niškog prevoznika, evro po kilometru, vozit će vas odar, gde poželite. U gradskom prevozu, cena prevoza se izračunava po broju izmena putnika u poluturi ili turi. Zato se i vrše ta snimanja, da bi se odredila cena i da bi se odredio red vožnje. Drugo da vam kažem, projektant reda vožnje treba da bude čovek od velikog iskustva, koji je sigurno 10-15 godina proveo u saobraćaju i treba da ima dosta saradnika i dosta podataka, da bi uradio kvalitetan red vožnje i da bi ispoštovao sve zakonske odredbe. Ja stvarno ne znam, ljudi u direkciji, ja gospodina Petronimića odlično poznajem, njemu je prvo zaposlenje bilo na aerodromu, ja sam njima bio mentor i Miliću i Petronijeviću, radili su sa kontrolom i sa praćenjem GPS-a. I apsolutno im nije jasno kada su oni to vršili snimanje, kada ih mi nismo videli u vozilima, morate da budete u vozilima da bi snimili koliko se promjena putnika izvrši u turi. I odakle im ti podaci? Dobio sam informaciju da su oni angažovali ekonomski fakultet da radi tu analizu. Pa ja sad ne znam, pored toliko eksperata u direkciji, da se još traže podizvođači da saberu broj putnika i podele sa brojem tura. Da, ali najbitnije je da su vaša snimanja pokazala da linija nije nerentabilna, tako? Da vam kažem, naša linija, da je bio tender raspisan tako da se prevoznici daju ponudu, mi bismo sigurno bili ponudili cenu 25-30 dinara za pojedinačnu kartu. I imali bi ekstra zaradu. Naša zarada bi se kao znači, sigurno... Znači, cena karte bi bila duplo manja nego što je danas? Duplo manja, tako. Da, to je u suštini bila i osnovna ideja prilikom osnivanja linije, je li tako? Tako. Sada je ideja ljudi iz direkcije da građani plaćaju što više karata. Zato su skratili ovu liniju i nazvali je linija 34. Pa čuo sam skoro na televiziji neko od tih gradskih moćnika kaže, pa šta, ovaj ko pođe iz Durlana, siđe kod tehničkog fakulteta, prošeta se do logora, pa jedno 20 minuta čeka iz Brzog Broda za Ratko Jović, pa tu još kupi jednu kartu, to ništa nije strašno. Mislim, gradski prevoz, to je vrlo vitalna komunalna delatnost i ona treba da bude u servis građana. Treba da se omogući građanima da sa jednim ili nijednim presedanjem stignu u sve delove grada. Što je imala za cilj ova kružna linija. Svi dobro znaju da su iz svih delova grada mogli da stignu u svaki deo grada sa jednom vožnjom. Da. Govorili ste malo pre o tenderu koji je podrazumevao da prevoznici ponude svoju cenu po kilometru. Drugačije se, kako kažete, radi i to inače u svetu, a ipak aerodrom je na kraju učestvovao na tom tenderu. Poslali ste svoju ponudu. Da vam kažem, mi smo bili dovedeni u situaciju da izgubimo liniju i izgubimo posao, zato smo morali da učestvujemo. Ali nismo uopšte očekivali da će biti izmenjena, mogu da kažem, osakaćena ova linija, ako se već zove 34. Očekivali smo da će biti ispoštovana ranija odluka Skupštine grada da linija 34 ostaje onaka kakva je. I samo iz tog razloga smo morali da idemo na tender. Mada je van svake pameti, po mom mišljenju, da grad koji je osnivao tu delatnost za potrebe grada, to svoje javno preduzeće i tu svoju delatnost šalje na tender u konkurenciji sa privatnicima. Ja mislim da je ovo presedan u zemlji. Tako je. Na kraju ste dobili, pored te skraćene kružne linije, i linije Sarajevska, Kalač Brdo i Njegoševa, tehnički fakultet. Tako je. Da li imate resurse za obavljanje prevoza na tim linijama? Da vam kažem, sada ovako,
ovako sužena linija 34 sa ovolikim radnim vremenom, mi apsolutno nemamo resursa, jer moramo tri posade da stavimo na ovakvoj liniji kakve, skraćenoj, a na onoj cijeloj smo imali po dve posade. A što se tiče ovih brda niških, ovo je stvarno čudo. Ovo je neobjašnjivo po meni. Ili možda je ovo privatno javno partnerstvo, ovo što se uveliko agituje. Znači, izvinjavam se. Da li ste javnom preduzeću brda da se tamo lome autobusi, da se potrošnja je veća, koje je ponudilo najnižu cenu, a privatnim prevoznicima ste dali linije u ravnom delu grada? Po meni je to veoma, veoma delikatno i ja bi to više nazvao zloupotreba službenog položaja i ispitao bi te stvari. Moj predlog je da se građanima i aerodromu vrati linija 34 u onakvom stanju kakva je bila. Mi smo spremni da sa 9 vozila uznemo učešće u radu na kružnoj liniji 34, da u vršnim vremenskim intervalima prevozimo ljude na 10 minuta, van toga na 15 i 20 uveče na 30 minuta. Jasno, ali pretpostavljam da je to sad skoro neostvarivo, pošto je tender već završen, ugovori su potpisani sa prevoznicima, a i koliko bi na kraju, ako se vrati kompletna kružna linija, da li bi to uticalo na vas da vozite ove dve linije koje ste još dobili do... Ne, mi nemamo kapaciteta da vozimo ove dve linije. Te dve linije bi trebale da budu vraćene onim paketima kojima su pripadali pre 1. septembra. To da se razumemo. A da li je moguće ili nemoguće, kad je moguće preko noći raspisati javnu nabavku od 1,5 milijardi, upoznati se s tim oko izbora ovih dva prevoznika za ova dva... Hitna nabavka koja je bila da samo... Ako je to zakon i ako tu ima pravde i zakonitosti, ovo je apsolutno povraćaj na staro i poštovanje skupštinske odluke i poštovanje volje građana. Da se razumemo, mi svakodnevno smo zatrpani pozivima. Evo, u Ratko Joviću su skupljali ljudi peticiju, u Branko Miljković su isto, da čujem, skupljaju i gore. Da ne govorimo o preduzećima u severozapadnoj industrijskoj zoni, a sada se i Johnson Electric otvara. Mislim, da se razumemo, Niša Ekspres prevozi ljude kroz centralnu gradsku zonu. Mi dovozimo ljude u severozapadnu industrijsku zonu sa oboda, sa dve opštine koje su bočne opštine. I apsolutno nemamo nikakvih veza. Sad su ljudi prinuđeni da idu recimo Somborskom do, ili Durlanom do centra da bi sačekali Niš Ekspres da bi došli u severozapadnu zonu. I gužve su mnogo veće. Evo naši radnici, policija gore, carina, ne mogu ljudi da dođu da se popnu te vozile kod autobuske stanice ili kod logora. Prevelike su gužve. Kako stoje stvari, pošto imamo još malo vremena, kako stoje stvari sa kondukterima? To je najavljivano kao jedno od ušteda za grad, jer su sada kondukteri prebačeni prevoznicima, oni su na njihovom, da kažem, platnom spisku. Kakva je situacija kod vas? Da li ih ima u autobusima, na svim linijama, da li ste ih negde izbacili? Kako stoje stvari? Pa mi smo izbacili konduktere po nalogu, naravno, direkcije iz ovih Njegoševa, Kalaš, Brdo. Međutim, i tu se javlja potreba za kondukterima, jer, pazite, uspon je gore i da kondukter obraća pažnju na kusur, na izdavanje karte ili na saobraćaj ili na parkirana vozila. Već imamo prigovore od naših vozača da je vrlo rizično, a i oni nekih 50 karata prodaju u polu turi. Tako da, jako je neprilagođeno i nebezbedno. Sve ste to izneli u jednom dopisu, sve te probleme resornom većniku zaduženom za saobraćaj Mihajlu Zdravkoviću. Šta vam je on odgovorio, da li ima sluha za vaše probleme? Pa da vam kažem, gospodin Zdravković mi je odgovorio da te tehničke probleme, recimo imamo samokrančeve, ide iz 2 minuta ispred našeg polaska B linija za Branko Bjegović. I mi apsolutno bez veze se penjemo u Samokrančevu. To mene to čudi, to vam kažem, ono što sam malo rekao, da projektant Red Božnje mora da bude vrlo iskusan čovjek i vrlo mnogo podataka da ima, da bi projektovao Red Božnje. Da li je to namerno urađeno ili nenamerno, ja stvarno ne znam, ali žale mi se vozači da apsolutno nepotrebno kružimo preko Mokranjčeve gore. I oni idu ispred nas do tehničkog fakulteta. Onda ljudi su prinuđeni da plaćaju dve karte. Presek se vrši u Mokranjčevu. Ako ste se vi popili u Zetskoj, kod bolnice, idete do Margera, morate u Mokranjčevu da pravite pauzu i da kupite još jednu kartu. Ako ste se popili kod Niteks, idete do autobuske, morate kod tehničkog fakulteta da pravite pauzu i da kupite još jednu kartu. Mislim, sve je idealno smišljeno da se izuzetno izmaltretiraju građani Niša i prevoznik, naravno.
naši kondukteri su prinuđeni, pošto mi nemamo dovoljan broj vozila, upadaju posade iz rezerve, a ova posada koja radi, ona mora napolju da provodi pauzu. Sada provode pauzu jer je toplo vreme, ne ilaze hladni dan, imat ćemo povećanje na bolovanje, mi nećemo imati ljude da... A ima li nade da se to promeni? Šta kaže većnik? Većnik kaže da postoji ta odluka veća, odluka grada, da samo mogu da otklone primedbe oko ovih tehničkih stvari, a Dolinio ne može da se vrati. Vrlo mi je delovao obeshrabrujuće, mada ja mislim da će građani Niša rešiti ovaj problem, jer ipak je, radi se o njihovoj koži i malo je čudno i smešno da neki stručnjaci i eksperti, kako sebe nazivaju iz direkcije, ovako se ponašaju prema svojim građanima. A mogu isto da kažem da je ta direkcija po meni jedna fantomska firma. Ona je ugrađena između putnika i prevoznika. Po zakonu o drumskom prevozu prevoznik je obavezan da izdaje karte, jer karta je ugovorna obaveza između putnika i prevoznika. U ovom slučaju prevoznici prodaju karte direkcije. Što je van svaki pameti. Ako dođe do spornih trenutaka, direkcija treba da odgovara ili da prenosi odgovornost. Jasno. Ako se ništa ne promeni, kakva je po vašem mišljenju budućnost ovog dela javnog preduzeća Aerodrom koji se odnosi na gradski prevoz? Pa šta da vam kažem? Teško je da ćemo moći mi da ispoštujemo ovo stanje. Jednostavno, tehnički ne postoje mogućnosti. Tehničke mogućnosti ne postoje i sa ovim morat ćemo da uvećamo broj ljudi, samim tim uvećamo troškove. Ja se nadam da će se ljudi iz direkcije i iz gradskih vlasti prizvati pameti, da će podhitno da proprate, stvarno da proprate. Mi smo, uvek smo na raspolaganju. Mi na Aerodromu Gore imamo veoma stručan tim koji ima dugogodišnje iskustvo u radu. Čak što želim da kažem, Niš posjeduje izuzetne stručnjake vezano za gradski prevoz. Evo, spomenuo bih gospodina Šindića, koga je Lasta uzela da razvija saobraćaj na jugu Srbije, a Niš je tom čoveku okrenuo leđa. Inače, jedan po meni najbolji poznavao saobraćaja gradskog, međugradskog i ekspresnog u ovom delu Srbije. Jasno. Hvala vam na gostovanju. Molim. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stanko.